Svi znamo za ples vitezova iz baleta Romeo i Julija, koji je komponovao Sergej Prokofjev, ali malo je nedostajalo da ovaj balet ne ugleda svetlost dana. U 1935. posle 17 godina u izgnanstvu, kompozitor Sergej Prokofjev vraća se u Rusiju, koja je u međuvremenu postala Sovjetski savez. Boljšoj teatar naručuje od njega balet Romeo i Julija prema Šekspirovom komadu. Prokofjev, pristalica hrišćanske nauke, ubeđen je da su zdravlje i blagostanje svima dostupni. Ljudsko biće ima moć i obavezu da poboljša svoj život, da istisne zlo delovanjem svog duha, čak i u novoj državi kakva je Staljinova Rusija. Provodim leto u Polenovu, na posedu Boljšog teatra, 200 km od Moskve. Mesto je predivno. Boravim u maloj kući u kojoj je klavir marke Blitner i terasa sa pogledom na reku Oka. Uslovi su idealni za rad. Apsolutni mir i tišina. 8 sati dnevno radim na partituri za Romea i Juliju. Balet sadrži 58 stavova. U toku leta završio sam komponovanje muzike za balet, ali Boljšoj teatar ju je smatrao neupotrebljivom i raskinuo je ugovor. Neverovatno je, prepoznajemo stavove komponovane za devojke i one za muškarce. Ovaj stav je komponovan za devojke sa Ljiljanima. Muzika nam dočarava devojke koje igraju. Jasno je da je ovaj stav za devojke. I na primjer ovo. Uz ovaj stav igraju muškarci, to se jasno čuje. Šta je više potrebno? Kad se muzika spaja sa genijalnom muzičkom dramatizacijom, pritom zasnovanom na Šekspiru, dobija duplu auru. Auru Prokofjeva i auru Šekspira. Šta ovde fali? Samo treba svirati u ritmu i baletan će igrati bez razmišljanja o tome šta nedostaje.
Ova muzika prefinjeno dočarava sve što se događa. Kompozicija je veličanstvena. Omogućava nam da vizualizujemo scenu i da shvatimo šta se dešava. Mogli bismo da se igramo sa đacima i da ih pitamo: šta vidite dok slušate ovu muziku? Hajde, plešite. Niko pre njega to nije uspeo. Nakon što je Boljšoj teatar odbio kompoziciju za balet Romeo i Julija, Prokofjev izdvaja iz nje nekoliko svita za simfonijski orkestar. Svestan kvaliteta svoje muzike, stalo mu je do toga da je neko svira. Svite doživljavaju veliki uspeh, ali niko nema priliku da čuje celu kompoziciju za balet. A kada muzika uvjazuje sa genijalne dramaturgije, muzikalne dramaturgije, ne ide dop. Zdabavak, opirajući se na Šekspira. Tada, понимаете, тогда получается двойная аура. Аура Прокофьева и аура Шекспира. Себе первый раз слышит человек, он слышит первую ноту, потом возникает диссонанс первый, это удивление, это событие, потом следующий, еще больше событий, а потом бешеная крещендо, и дети все, у детей начинается, у старых инфаркт, а у детей шок на жизнь от такой громкости, и дальше все диссонансы. Хорошо. Budućnost muzike leži u novoj jednostavnosti. Posle složenosti Bachove muzike dolazi jednostavnost muzike Haydna i Mozarta. Posle Beethovena sledila je Schubertova jednostavnost. Posle izvanrednog Wagnera nastaje Bizetova Carmen. U svom radu na baletu Romeo i Julija pokušao sam da dostignem jednostavnost koja bi oduševila različitu publiku. Naravno, neki gledaoci će pokušati da pronađu složenost i skriveni smisao, ali sam duboko ubeđen u to da ih nema. Moj prvobitni cilj je bio da komponujem muziku prilagođenu igri. Zatim, bilo je neophodno da muzika dočara razvoj likova, naročito Julije, zaljubljene 14-godišnje devojke, tragične sudbine. Ako je publika neosetljiva na emocije i gluva za melodiju, neka bude. Ipak, ubeđen sam da će ih pre ili kasnije otkriti. Sergej Sergejević Prokofjev bio je osoba visokog morala. Želeo je da živi u svojoj zemlji i bude njen državljanin. Želeo je da radi za ovu zemlju. Bio je izuzetno pošten. Želeo je da njegova deca budu odgajana u domovini, a ne u inostranstvu. On, njegova prva žena Lina Ivanovna i njihova dva sina, Svjatoslav i Oleg, jedno vreme su živeli u hotelu. Zatim im je obezbeđen stan. Prokofjev je voleo taj stan, voleo je Moskvu. Dopremio je auto koji je kupio tokom turneje u Americi i upisao sinove u dobru školu. Prokofjev je konačno osjećao da je kod kuće.
Tokom boravka u Francuskoj živeo je u Parizu, Normandiji i na još nekoliko mesta. Svih tih godina nije imao dom. Sada se konačno osjećao kao svoj na svome. Na početku karijere Prokofjev je bio hrabar i naprasit. Paleta njegovih kompozicija bila je raznovrsna, ali su joj nedostajali polutonovi. Zatim ju je obogatio suptilnim nijansama. Poput dela velikana renesanse, kompozicija za balet Romeo i Julija je kombinacija mudrosti, lirizma, prefinjenosti i fantastične energije. Ona predstavlja vrhunac njegovog stvaralaštva. Uoči 200. godišnjice Lenjingradske baletske škole 1936. uprava škole želi da sa đacima prikaže novi Prokofjevljev balet Romeo i Julija. Muzikolog Sergej Slonimski tada upoznaje kompozitora. Prokofjev me je hladno dočekao, rekao sam mu, želimo da postavimo na scenu vaš balet. Ne verujem vam, uprava je već donela odluku. Utoliko gore, predomislit će se. Naš direktor ne menja mišljenje. Nataraćemo ga da se urazumi. Ljudi će ovaj balet smatrati nemoralnim za decu. Nećete naći pozorište. Protivrečio sam mu. Dali su nam scenu u Kirovu. Ali Prokofjev je bio uporan. Nećete naći koreografa. U Boljšom teatru su već odslušali muziku, analizirali su je, promenili po svojoj volji i odbili. Našli smo koreografa koji je drugačiji. Kompozitor je zanemeo. Predosetio sam poraz i upitao ga, zar zaista ne želite da vidite svoj balet na sceni? Prokofjev je podigao pogled i iznenada se nasmešio. Dakle, kažete mi da ste našli drugačijeg koreografa, da je direktor doneo odluku i da je jedno pozorište pristalo? Pružio mi ruku i sa vragolastim sjajem u očima rekao, dobro, bacimo se na posao. Prokleti bili svi oni koji ne veruju u ovaj balet. I balet nikada nije postavljen na scenu Lenjingradske baletske škole. Krajem iste godine Prokofjev komponuje kantatu za 20. godišnjicu Oktobarske revolucije. Autori tekstova su sa ideološke tačke gledišta savršeni. Zovu se Karl Marx, Vladimir Lenin i Josif Stalin. Kantata počinje horom koji peva zaključak Marksovih teza o Feuerbachu. Filozofi su samo tumačili svet na raznorazne načine. Ono što je bitno jeste promeniti svet. Sledi deo iz Lenjinovog političkog spisa Šta da se radi. Zatim, poput tajanstvenog epigrafa, lebdi Marksov sud. Jedna utvara se nastanjuje u Evropi, utvara komunizma. Apokaliptični početak kantate govori o padu Zapada. Sovjetski savez će ponovo napisati istoriju. Apokalipsa će se dogoditi na ruski način. Мы
Ova kompozicija je veoma avangardna, uprkos poučnim tekstovima. Ipak, nisu ovi tekstovi toliko doktrinarni. Pošto su u pitanju samo odlomci iz tih tekstova, oni zbunjuju. Izborno je u kantati bilo manje Staljinovih tekstova. Kantata se završavala ponavljanjem zaključka Marksovih teza o Feuerbachu. Međutim, pošto je Staljinov ustav usvojen u vreme dok je Prokofjev komponovao kantatu, morao je to da obeleži. Zbog toga je dodao Staljinov govor o ustavu. Prokofjev je želeo da se kantata izvede na Crvenom trgu, na dan proslave. Neviđena odvažnost ove kantate plaši bojažljive aparatčike iz Odbora za organizaciju umetničkih poslova. Ona će se izvesti tek 55 godina kasnije, ali u Velikoj Britaniji. Внимание! Начинаем концерт легкой музыки. Фокстрот! Godina 1938. počinje, a balet Romeo i Julija još leži u fioci. Tada, iznenađeni Sergej Prokofjev prima prijateljski signal iz dalekog Holivuda. Njegov prijatelj Vladimir Dukelski, kompozitor opere i simfonija, proslavio se u Sjedinjenim državama. Pod pseudonimom Vernon Duke on komponuje brojne uspešne mjuzikle za Broadway. Također komponuje džez muziku. Posle iznenadne smrti Georgea Gershwina, Vernon Duke je zadužen da doveši muziku za film The Goldwyn Follies, i da komponuje nekoliko komada za baletske tačke. Kompozicijom burleskne verzije Rome i Julije Vernon Duke cilja na svog prijatelja Prokofjeva. I won't be stubborn. Now, come on, get out of sight. Mr. Murphy? Yes, Mr. Meriden? I want to change the ending. Change the ending? I want the lovers to stand up and dance. I want the parents to come out. I want everybody dancing. I want the hearts of the world beating with love and triumph. Come on, hurry up. Let's see it. Tokom svog posljednjeg putovanja u Sjedinjene Američke Države, Prokofjev je posjetio Holivud, gdje mu je Dukelski pokazao balet. Prokofjevu se izuzetno dopao gest prijatelja, kao i sam balet. Pokazao je interesovanje i za tehničke pojedinosti, na primjer kako je snimljena i sinhronizowana muzika, jer se tada pripremao za rad sa Sergejem Eisensteinom na filmu Aleksandar Nevski. Također, upoznao je Volta Disneya i dozvolio mu da upotrebi njegovu muziku za divni crtani film Peća i Vuk. Ovo posljednje Prokofjevljevo putovanje u Ameriku bilo je 1938. Premijera Romea i Julije održane u Brnu, ali Prokofjev nije mogao da prisustvuje. Po povratku iz Sjedinjenih Američkih Država zamenio je svoj Nansenov pasoš za sovjetski.
Od tog kobnog dana nije imao pravo da napusti zemlju i njegovi životni uslovi su se radikalno promijenili. Postao je običan sovjetski građanin, kome je zabranjeno da izađe iz zemlje čak i da bi prisustvovao premijeri svog dela. Konačno, u jesen 1938. Leningradsko pozorište Kirov odlučuje da postavi na scenu Rome i Juliju u saradnji sa koreografom Leonidom Lavrovskim. Probe traju više od godinu dana. Igrači, uključujući prima balerinu Galinu Uljanovu i prvaka baleta Konstantina Sergejeva, ne odobravaju odmah muziku. U svojim memoarima velika balerina, koja posle svega tvrdi da joj je Julija bila omiljena uloga, priznaje: neobična muzika i česte promjene ritma užasno su nam smetale za igranje. Iskreno, nismo bili navikli na ovakvu muziku. Čak nas je malo plašila. Tokom proba u glavi smo pevušili melodiju koja nije imala veze sa Prokofjevljevim melodijskim obrascem. Na osnovu te mentalne melodije pokušavali smo kroz igru da izrazimo ljubav Rome i Julije, jer u to vrijeme, priznajem, nismo prepoznali to osjećanje u Prokofjevljevoj kompoziciji. Prokofjev je prisustvovao jednoj probi u Kirovu. Tom prilikom Lavrovski mu je rekao: na ovom mestu se muzika ne čuje. Prokofjev mu odgovara: to nije moguće. Lavrovski ga poziva na scenu i zaista, Prokofjev ne čuje muziku. Prihvata da pojača neke delove, ali je besan. Kada ga baletani podrugljivo pitaju šta sahranjujemo, Prokofjev odgovara: neznanje baletana. Po njegovom mišljenju, baletani moraju da igraju kao u baletima Sergeja Djagiljeva. Oni igraju bez potrebe da čuju muziku. Muzika je potpuno nezavisna stvar. Prokofjev jednostavno nije mogao da shvati zašto u Kirovu i u Bolšom teatru baletani igraju kao u 19. veku, dok baletani u celom svetu već igraju drugačije. Начался день, и у Народной артистки республики Галины Сергеевны Улановой. Сегодня вечером открывается ленинградский театральный сезон. Уланова выступит в спектакле «Ромео и Джульетта». Будет ли представлен спектакль? До утра 11 января 1940 никто не знал, да ли će se održati премьера. Kad su Prokofjev, njegova žena Lina Ivanovna i kolibretista Sergej Radlov došli u pozorište, pretpostavljali su ili da će to biti katastrofa ili da baletani jednostavno neće igrati. Jer uoči premijere, a to je jedinstveni slučaj u istoriji sovjetskog pozorišta, za mjuzikle kao i za dramske komade, naročito u Staljinovo vreme, trupa se okupila i saopštila da je nemoguće igrati uz Prokofjevljevu muziku. Praktično su započeli štrajk. Uljanova ga je ocrnila. Svi su mu se rugali, a kritičari su besneli. To mi je ispričala mama. Tada je još živjela sa Lavrovskim. Svi su bili protiv ovog komada. Ipak, premijera je bila pravi trijumf. Prokofjev piše svom prijatelju Vernonu Djuku u Americi: Leningradska opera je svečano postavila na scenu moj balet sa najboljim baletanima. Oni su se prilično protivili izvođenju ovog baleta. Međutim, nakon što su ih na premijeri 15 puta zvali na bis, prihvatili su činjenicu da i novi oblici imaju pravo da postoje. Posle premijere organizovan je mali prijem na kome su učestvovali Prokofjevi igrači. Uljanova je nazdravila i rekla: nijedna muzika nije gora od one iz Prokofjevljevog baleta. Prokofjev je prasnuo u smeh, podigao čašu i pozvao Uljanovu na ples. U svojim memoarima balerina piše da je Prokofjev bio toliko loš igrač da joj je za malo zgnječio stopala, iako je kompozitor pohađao časove fokstrota. Smatram da je izvođenje baleta Romeo i Julija bio veoma efikasan manevar sovjetske vlade, koja je time probudila Prokofjevljevo interesovanje. Obmanjivala ga je do te mere da je smetnuo suma sve neprijatnosti koje za sobom povlači povratak u zemlju, čiju političku strukturu nije shvatao. U njoj očin panjatnu mu po političkom ustrojstvu stranu.
To je muzika čoveka koji zna šta je snažna strast. Po mom mišljenju, upravo je u tome ležala opasnost po Prokofjeva. Iako je bio u najboljim godinama, bio je svestan toga da nikad nije osjetio takvu strast. Kad se ona pojavila u njegovom životu, upropastila mu je brak. Внимание! Говорит Москва! Начинаем урок геометрической гимнастики. Сейчас по московскому времени 6 часов 15 минут. Доброе утро, товарищи! Проделаем первое упражнение. Станьте в основное положение. Пятки вместе, носки в сторону. Попрямее станьте. Подбородок повыше. Сделайте сначала выдох. А теперь глубокий вдох. Начали. Раз. Два. Вот ладони. Три. Четыре. Пишите. Раз. Два. Четыре, поглубже вдох. Leto 1938. godine Prokofje provodi na odmoru u Kislovodsku gradu na Kavkazu. Tamo upoznaje devojku 24 godine mlađe od sebe i zaljubljuje se. Kao što joj i sam priznaje, doživeo je ljubav na prvi pogled. Provodi jedno leto s njom, pa drugo šalje i cveće i neprestano misli na nju. Njegova žena Lina Ivanovna u početku ne shvata ozbiljno ovaj zanos. Zna da je ona majka njegove dece. Ljubavne afere su jedno, a dom i porodica nešto sasvim drugo. Prokofjev je imao već skoro 50 godina. Što se mene tiče, svim srcem podržavam Linu Ivanovnu, njegovu prvu ženu. Bila je veoma hrabra žena, izuzetne inteligencije i velike lepote. Uistinu, nije bila izvanredna pevačica. Njen otac bio je Poljak, a majka Španjolka. Teško se uklapala u sovjetski svet. Možda je to dovelo do nesuglasica. Kada su one prerasle u konflikte, Prokofjev je napustio porodicu. Niko to nije očekivao od njega, jer je Sergej Sergejević uvijek bio moralan i pošten čovjek. Prokofjevljeva porodica teško je doživjela njegov odlazak i nikada se sa tim nije pomirila. No, vidimo, okolnosti su verovatno odigrale veliku ulogu u tome. Prokofjev se nije osjećao prijatno u Sovjetskom savezu. Znao je da u svojoj zemlji može da komponuje šta hoće, ali nije shvatao način života u njoj. No, Mira Mendelssohn, studentkinja u koju se zaljubio, bila je tipična sovjetska devojka. Kao takva, verovatno je bila Prokofjevljev vodič kroz mračne lavirinte sovjetske svesti, koji su mu bili potpuno nepoznati. Njegove tri najpoznatije sonate za klavir, šesta, sedma i osma, smišljene su u Kislovodsku na samom početku njihove veze. U 1941. Stalin želi da Sergej Eisenstein napravi film o Ivanu Groznom. Reditelj se odmah obraća svom glavnom umetničkom saradniku Prokofjevu. Obojica prvo smišljaju muziku. Muzika igra ključnu ulogu u atmosferi paranoičnog straha u ovom filmu. Eisenstein počinje da piše scenarijo tek kada je Prokofjev završio komponovanje muzike. U početku Prokofjev odbija da komponuje ovu muziku. Ne iz političkih razloga, imao je apsolutno poverenje u Eisensteina, već iz zdravstvenih. Komponovanje od njega zahteva takav mentalni napor da tokom rada u više navrata krvari iz nosa. Thank you.
Implicitni smisao, izražen u slikama i u muzici, naročito u sceni divljeg razvrata opričnika Ivanove dvorske straže, neizbežno je izazvao Staljinovu reakciju. Ako je Staljin u filmu Ivan Grozni i ako je Ivan ludak, onda je i on. Staljin je rekao, film prikazuje varvarski razvrat Ku Klux Klana i kanibala, ne predstavlja naprednu trupu opričnika, već čopor Babilonaca ili Feničana. Upotrebio reč Babilonci. Film je zabranjen. Eisenstein posle toga nije više ništa snimio. Я сейчас работаю над свитой, симфонической свитой вальсов, в которую войдет три вальса из «Золушки», два вальса из «Войны и мир» и один вальс из фильма «Лермонтов». Пишу сонату для скрипки и фортепиано, и по ее окончании буду работать над шестой симфонией, которую я начал в прошлом году. За 25 лет... Tokom 25 prvih godina svog života kao kompozitora, dakle do sredine 30-ih, komponovao je 59 dela. A po povratku u Sovjetski savez, za 18 godina komponovao je više od 75 dela. Dakle, jasno nam je da je njemu bilo važno da ga niko ne sprečava u radu. Prokofjev je sovjetski kompozitor koji je najviše puta odlikovan Staljinovom nagradom, najvećim priznanjem koje Staljin lično daje umetnicima. Staljin se razume u muziku, čak je davao uputstva za izvođenje opere Ivan Susanjin. Često je dolazio u pozorište. Viđala sam ga iz upravnikove lože. Sedeo je, slušao i uživao. И он сидел, он слушал, он понимал. Posle rata, balet Romeo i Julija postaje deo stalnog repertoara Boljšog teatra. A najveći filmski studio države Mosfilm snima Prokofjevljev balet u superprodukciji za veliki ekran. Thank you.
всю жизнь сохранится в сердцах эта волнующая встреча с родным Сталиным, давшим молодежи нашей страны цветущую юность. В 1947. Boljšoj teatar predstavlja operu Veliko prijateljstvo od Muradelija. Nije bila loša, ali ni posebno dobra. Kada je Staljin došao u Boljšoj da gleda ovu operu, svojim kritikama ju je pretvorio u prah. Posle toga centralni komitet je izdao dekret kojim je zamerio sovjetskim kompozitorima zaljubljenost u formalizam. Za osrednje kompozitore, kao što je bio Muradeli, proglašeni su i geniji poput Prokofjeva, Šostakovića, Mjeskovskog. Kompozitori koji su u dekretu proglašeni za formaliste nisu ni znali šta je formalistički pravac. Čitava ova priča je zapravo bila obračunavanje birokratije partije sa istaknutijim i talentovanijim ličnostima. Ždanov je navodio čiste besmislice. Pošto je bio jedini član politbiroa koji je svirao klavir, zadužili su ga da se izjasni po pitanju muzike. Prokofjev se na ovom skupu 1948. godine ponašao veoma provokativno. Otvoreno je ismejavao Ždanovljeve reči i delio svoje mišljenje sa onima koji su sedeli pored njega. Kad ga je jedan od sekretara Centralnog komiteta opomenuo, odgovorio je: "Ne razgovaram sa ljudima kojima nisam prethodno predstavljen." Ždanov se požalio Staljinu, koji je samo izgovorio: "Kakav bezobrazluk, naučit ćemo ga pameti." Tada su počeli da kažnjavaju Prokofjeva. Objavljene su instrukcije u vezi sa zabranjenim delima. Prokofjev je lično od vlasti primio spisak svojih dela koja se više neće izvoditi. Do 1948. Prokofjev je bio kompozitor čija su se dela najviše štampala. Sve što je pisao Sergej Sergejević odmah su objavljivale kuće Muzgiz i Muzfond. Ovom sjajnom periodu došao je kraj 1948. Velika Šekspirovska metafora u životu Prokofjeva leži u činjenici da mu je vreme zabolo nož u leđa, kao Tibalt Merkuciju. Jer kraj njegovog života bio je velika tragedija. Большая трагедия. По силе и накалу. Интензитет ужасных губитака, кое претерпел пред край живота. Потерь, которые ему довелось. У супротности со свиме, что е пре тога доживе. Она несопоставима со всей его предыдущей жизнью. Sergej Eisenstein, glavni Prokofjevljev umetnički saradnik, umire na dan najave rezolucije Centralnog komiteta o formalizmu. Pronađen je mrtav pored uključenog radija.
U svojim memoarima jedan autor piše da je sreo Prokofjeva kada je ovaj posljednji put izlazio iz Eisensteinovog stana. Bio je bled i uspaničen. Autor piše, to je jedini put da sam video Prokofjeva do te mere uplašenog. Udruženju moskovskih kompozitora i muzikologa od kompozitora Prokofjeva. Rezolucija Centralnog komiteta je u delima kompozitora razdvojila pokvareni od zdravog sadržaja. Što se mene tiče, elementi formalizma bili su prisutni u mojoj muzici još pre 15-20 godina. Do zaraze formalizmom je očigledno došlo prilikom kontakta sa pokretima sa zapada i proističe iz mog nedostatka svesti o potrebama našeg naroda. Kriv sam i za atonalnost koja je usko povezana sa formalizmom. To postaje jasno kad vidimo u kakvom su se ćorsokaku našli Schönberg i njegove pristalice. U buduće želim da eliminišem ovaj metod rada. Напомню, спектакль было лучше, но все равно не совсем то, что мне нужно. Вот у вас они должны набираться. Видите, как рога бычьи, как у быка, да? Вот должны быть такие, как будто тореадоры такие. Вам нет, они все равно. Hapšenje Mline Ivanovne kaznili su ga na drugačiji način. Pogodili su njegovu najosjetljiviju tačku. Prokofjev je znao da je Lina bila ranjiva zato što se početkom iste godine ponovo oženio i pre nego što se razveo od nje. Već je bilo kasno da Prokofjev išta promeni u svom odnosu sa Linom Ivanovnom, ali do kraja života znao je da je u potpunosti odgovoran za ono što se desilo majci njegove dece. Krivica ga je izjedala. Lina Ivanovna Prokofjeva je 1948. uhapšena kao špijun, osuđena i poslata u najudaljeniji gulag severno od polarnog kruga. Nikada više nije videla svog muža. 8 godina kasnije oslobodili su je i amnestirali, ali Prokofjev je tada već bio mrtav. Prokofjev je celog života patio od teških migrena. Usled urođene malformacije, imao je užasne glavobolje. Zbog problema protoka krvi u mozgu, pretrpeo je 2 moždana udara. 1945. je pretrpeo prvi. Moguće je da se tada, zahvaljujući primjeni hrišćanske nauke, vratio iz mrtvih. Treba napomenuti da je o hrišćanskoj nauci razmišljao na engleskom jeziku. Sačuvao je svoje knjige o hrišćanskoj nauci do kraja života. One su i dan danas očuvane. Pažljivo ih je čitao i označavao određene delove. Ono što nazivamo Prokofjevljevim kredom, pronađeno je posle njegove smrti. Kao izraz duše imam potrebu da izrazim lepotu. Ja sam duhovno biće, samim tim i hrabro. Beskonačni život je izvor moje vitalnosti.
U svakom trenutku spreman sam da izrazim izvanredne misli. Radujem se, uprkos teškoćama. Sposoban sam da se posvetim realnosti života. Nijedan smrtni um nije u stanju da izrazi konfuzna osjećanja koja izviru iz mog materijalnog tela. Ja sam dokaz da besmrtni um ima sposobnost mišljenja. Ponekad mu je vera pomagala, što je dobro. Ali šta god da je zamišljao, bio je okružen realnim svetom. Godina 1948. dokazala mu je da je ovaj svet stvaran. Mogao je to da negira koliko je hteo, ali je preterao kada je govorio o bolesti smrtnog uma. Sve što se dešavalo oko njega bilo je zastrašujuće, realno i opipljivo. Možda je sve ovo pokolebalo njegovu veru. Ne znam. Dirigent Nikolaj Golovanov 1949. poziva Prokofjeva na probu za njegov novi balet Kameni cvet. Po njegovom ulasku u salu, orkestar Boljšog ustaje i dočekuje kompozitora ovacijama kako bi izrazio podršku. Emocije su suviše jake i Prokofjev doživljava još jedan moždani udar. Bio je slabog zdravlja još od rata. Pretrpeo je evakuaciju, a zatim i bolni rastanak od porodice. Osim toga, doživeo je i užasno hapšenje Line. Stravičan događaj koji bi izbacio iz sedla i najsmelijeg viteza, što je on u životu i bio. Odustao je od umetničkog života. Izgubio je tlo pod nogama. Prvi put više nije bio potpuno slobodan. Sergej Prokofjev umire 5. marta 1953. istog dana kada i Josif Staljin. Oka nisam sklopio. Zamišljao sam koliko je neprijatno posle smrti biti zatvoren u kovčegu i spušten u zemlju. Međutim, isto je tako mučno biti kremiran i završiti kao pepeo u urni. Odlučio sam da ostavim svoj skelet muzeju, neka me drže iza stakla. Kod stopala stajaće natpis: Prijatelji, drago mi je što ste ovde.
Prevela Таиса Milivojević. Lektor Tatjana Stanić. Obrada zvuka Predrag Stamatović. Čitali Marina Nikolić i Vladimir Mihajlović. Realizacija Radio Televizije Srbije. Redakcija digitalnog programa. Format 3.